Pobogu čoveče, šta radite tu tako ukočeni? Za malo me šlog nije strefio kako ste me uplašili. Ništa, samo stoji malo dok ne dobijem ja svoju figuru. Vi izigravate voštanu figuru zato što vaša nije napravljena. Ne razumem. Šta kažeš? Voštana figura te je udarila pendrekom po glavi. Mlađo, jesi ponovo jeo deterđent? Ajde baš da vidimo šta je to bilo. Mlađo, vidiš da je to samo figura od voska. Kako ona može te udari po... Sigurno nisi jeo deterđent. Čovječe, hoćete li prestati? To je stvarno besmisleno. Jel hoćete samo malo da mi počešete nos? Molim vas. Ja da vam češem nos? A vi niste... Pa zašto ga sami ne počešete? Pa ako onaj čuvar primeti da se pomeram, izbacit će me napolje iz muzeja. Dobro, evo. Gospodine, zabranjeno je dodirivati eksponate. Šta pričate? Kakve eksponate? Mlađo, pobogu, rekao sam ti, to je samo voštana figura. Nemoj da me nerviraš. I vi, kako možete više da se pretvarate? Gospodine, pričate sa eksponatom. Kakav bre eksponat? A zabranjeno je dirati eksponate. Recite mu da vi niste nikakav eksponat. Gospodine... To je jedan običan... Gospodine, kao što sam rekao, eksponat... Zabranjeno je dodirivati eksponate. Pa vi stvarno niste normalni. Ni vi, gospodine, niste normalni. Pa čime se vi bavite? Mlađo, prekini više mi pričaš o toj figuri. Evo, izvolite. Hvala.